Ovo je najlepši deo mog posla, da putujem po Srbiji, da razgovaram sa ljudima, da čujem kako ste vi zadovoljni time, kako mi radimo, da li vidite zaista rezultate, šta je ono što dodatno treba da uradimo i da čujem od vas šta su prioriteti. Videla sam danas i neke nove lokalne i regionalne puteve koje smo uradili. Videla sam nove ambulante koje smo završili. Videla sam i nove crkve, odnosno crkve koje smo popravili i rekonstruisali po selima i znam koliko to ljudima znači. Razgovarala sam sa ljudima o domovima kulture u mesnim zajednicama, razgovarala sam sa ljudima o osnovnim školama, o vrtićima i znam šta je ono što je dodatno potrebno da bi se poboljšao kvalitet života svih nas u Srbiji. Znam da je u mnogim mestima još problem vodosnabdevanje i to je nešto na čemu ćemo raditi u narednom periodu. Ovde ću se u Šid sigurno vraćati uskoro, zato što imamo čak tri izuzetno važna projekta. Jedan je da završimo rekonstrukciju koju smo pokrenuli osnovne škole Sremski front. Tu smo završili prvu fazu, druga faza kreće uskoro, gradimo i bazen u okviru te osnovne škole i to je neki novi standard koji pravimo u Srbiji, novu kotlarnicu, osnovnu školu Branko Radičević, tu molim predsednika opštine da ubrzamo, da se završi projektno-tehnička dokumentacija, da bi što pre krenuli da koristimo sredstva koje su opredeljena, što je nešto malo više od 500 miliona dinara. Izdali smo građevinsku dozvolu, odnosno vi ste izdali građevinsku dozvolu za vrtić. I tu nam treba još jedan vrtić za 140 dece i to je ono što je rekao i ministar Vulin, to je najlepša stvar koju možemo da gradimo i najlepša potreba koju možemo da imamo.